Frizerski atelje Dragan, sterilno sokače bez broja. Koračamo kroz treću deceniju rada, konstantno inovirajući svoju ponudu. Frizerske usluge upotpunjene su kompletnom negom kose, preparatima renomiranih proizvođača u ovoj oblasti. U ateljeu Dragan radi se i profesionalna šminka i manikir. Za savršen svakodnevni izgled i za svečane prilike. Tu je za vas Frizerski atelje Dragan. Ako je verovati iz prošle godine, nadamo se da će i ove godine nakon sajma biti uspešno za vas, pre svega nezaposlene i poslodavce. Mogu da se pohvalim da je prošle godine između dva ciklusa, između prolećnog i jesenjeg sajma, samo po osnovu sajma i po osnovu zahteva, odnosno konkursa koji je istaknut ovde na sajmu, zaposleno više od 150 ljudi. Nadamo se da će i sada ta situacija biti. U to ime vas još jednom pozdravljam i želim da naglasim da nije samo ovo mesto gde ćete vi doći i tražiti posao, znači vi možete doći do Nacionalne službe za zapošljavanje, uvek da se raspitate da li ima neko slobodno mesto, pogledate oglasnu tablu, da okrenete sajt Nacionalne službe za zapošljavanje. Toliko od mene, želeo bih sada da pozdravim člana gradskog veća, gospodina Miroslava Klepira, koji će vam se obratiti i otvoriti ovaj sajam. Dobar dan svima, meni je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime grada Vršca, svoje lično ime. Drago mi je da se okupio veliki broj mladih ljudi. Ja svima vama želim da danas ovde pronađete adekvatan posao. Zahvaljujem se poslodavcima koji su danas ovde. Imamo 14 poslodavaca, veliki broj zanimanja, više od 150 radnih mesta i ja se nadam da je ovo dobra prilika. Svakako praksa je pokazala da jeste dobar način da spojimo poslodavce sa ljudima koji traže posao i verujem da će veliki broj vas nakon ovog sajma pronaći zaposlenje u jednoj od ovih firmi koje su danas ovde sa nama. Eto, ja vam se svima zahvaljujem i proglašavam ovaj sajam otvorenim. A vi možete da postanete državni savjetnik zapravo iz ove oblasti. Pa ja bih bio više nego srećan da se pozove. Da vas neko pozove i da vas iskoristi u stvari, da vas pita i da vi objasnite i da budete u funkciji. Vi ste mlad čovjek, niste za penziju uopšte. Pa, sa svim onim saznanjima i znanjima koje imate. Kad sam rekao da sam u penziji, mislim da sam rekao da sam na konsultingu. Rekli ste. A morao sam da prestanem da radim to, svaki dan u laboratoriji je bilo. Pa dobro, to je pomalo i zamorno onda, je li tako? Nisam imao vremena za putovanje. Vi ste u stvari čovek koji, pa i sad putujete, ja sam vas jedva... Putujem i mogu da radim... Jedva vas čovek uhvati na delu ovde kod kuće da ste... Kaže, idem ovamo je, tamo je, idem ovamo je... Rekao, šta ovaj čovjek radi ako je u penziji, stalno na putu? Lepo zemlje, ima šta se vidi. Ima šta da se vidi. Dobro, jeste se i tamo nagledali u Kanadi? Jeste imali vremena da putujete, da... Mi smo imali vrlo ograničeno vreme za putovanja i koristili smo svaku priliku po Kanadi i Americi i u zadnjih sad godinu dana, kako nisam u laboratoriji, nego pokušavam taj moj consulting. Da se izmaknete iz... Imamo više vremena za putovanje, tako da pravimo ogromne... Putešestvije. Ture, da, uglavnom po parkovima, nekim nedostupnim mestima, sad znam, da ne pričam puno tim. Dobro, vi ste, nemojte da pričate ni više, ni manje, ali ste avanturista, očigledno. Jeste avanturiste?
neka vrsta avanturizma. Neka vrsta avanturizma da se vidi, da se proba, da dođe do granice ovog mogućeg, nemoguće, ovdje to zove adrenalinije. Adrenalin, da. Petranje na velikim visinama gde nema kiselnika dovoljno, recimo to volim da probam. Pa jeste išli? Ja sam prošle godine. Pa jeste preživjeli? Pa naravno... Uz masku ili... Ne, to je Colorado koji je... Colorado? Preko 3000... Colorado Sprint. Nacionalni park u Americi. I ovi najveći vrhovi su, gde smo mi hodali, preko 3000 metara. Ali bez opreme, je tako? Bez opreme. I onda sam... prvo sve vreme, ja imam ovaj... traker za kiselnik i on mi je pokazivao mali procenat kiselnika, 92%, a obično ima 96-8 ili ne znam. Onda, i stano ste gledali, a? Ne, ne, to on meni ujutru raportira kako sam raportira, ja spavao. Raportira, da. Osjetio sam zamor mišići, ja imam dosta dobre... ja vidim da ste vi... Ne, konstruktivno, noge pogotovo ovako, radi, da, noge, da. Radi skijanja moram da ovaj, radi skijanja, a dobro, i pa sad, i radi penjanja, isto takve noge nisam mogu mogao da se bolu miši, mora se stane počesto da znači se, nema dovoljno prokrvljenosti, nema tako? Dovoljno kiselnika. Kiselnika. Mišići ne rade. Onda sam u Bugarskoj imao jednu lepu planinu, Bansko Pirej, 2500 metara, odatle početi skijanje, to opet, to je jedna druga stvar, to je dosta visoko, ali nisam imao problema, vratno zato što se ne penjem, nego stojim na skijanju. Da. To je fizički lakši posao nego penjanje, tako da nisam imao problema sa skijanje. Na skijanje mislim. Da, lakše je fizički jer penjanje i usponi zahtevaju više energije nego kad klizite na skijama i koristite inerciju i da. Malo kočite skijema, ali kočite svom težinom u principu. Znači... A i tehnikom i težinom? Da. Da, mora se zna i tehnika. Jeste. E, to je kombinacija, taj dobro ste rekli, donja skija, mora se okrenuti padinu, se prebaci težina iz kolena na tu i onda ona u stvari zaustavlja. Smanjuje brzinu, a gravitacija opet, malo otpustite, da, zemljine, gravitacija povuče. Nešto. Tako je, to je jedno drugo. Ali nisam na 2500 metara imao problema sa kiselnikom. Sad vidjet ćemo A kako ste prevazišli onda to? Niste se, sišli ste? Ne. Niste se, niste taj izazov nastavili bez kiselnika? Nema odustajanja, nije, Colorado nije tako visok da nismo mogli da to odradimo. Savladali ste. Prošli smo da te najviše vrhove, tu više u stvari nema vegetacije, to je nešto što je kamen, nešto malo golo, da. Neka vrsta siromašne vegetacije. Da, na toj visini. A ono što je bilo predivno, moram vam pokažem te slike, po visini, znači kako te ogromne gromade, brda i planinčke, po visini sad imate jedan nivo i jedno jezero, onda neki drugi viši nivo. Opet, to su ovi od glečara se prave, Tu skupljaju šta, kišice? To je otopljeni... A otopljeni glečari? Glečari. I tako da je bilo po visini mnogo tih jezera, to me odiševilo. Sad ove godine ćemo vjerojatno probati, Rocky su, ali ja mislim da su, ovo Colorado su bili američki Rocky, ali Rocky Mountain u Kanadi su predivni. Aha. I to sam treba to da osvojite posle koliko sad ima 20 i više godina da odemo i da se tu malo prošetamo. To vi se u stvari rekreirate. Ja. Ili tako? Nije baš da se šetate. Zahteva neki napor sve to, jer tako i
Radionica kreativnog izražavanja sa profesorkom Terezom Stamenković i književne radionice sa profesorkom Marinom Gava realizovane su u Narodnoj biblioteci u Beloj crkvi u okviru projekta Dečiji kutak. Polaznici su kroz svet vizualnog izražavanja predstavili svoje junake literature, a na književnim radionicama stvarali poeziju po uzoru na Tristana Caru, kao i kreirali svoje originalne priče sa izmišljenim junacima. Dečiji kutak nije samo prostor u kome deca i mladi mogu da provode vreme u biblioteci, ovo je prostor u kome trebaju da saznaju puno toga novog i da iskuse kontekst knjige, kontekst biblioteke kao prostora, da kažemo, dnevne sobe u kojoj, druge dnevne sobe u kojoj borave. Radionice koje se realizuju u okviru projekta Dečiji kutak su radionice kreativnog izražavanja i radionice čitanja, odnosno razvoja kulture čitanja. Ovih pet radionica ukupno jeste predviđeno projektom, ali to je samo korak u daljem nizu aktivnosti na polju različitih radionica koje će se odvijati u ovom prostoru. Ovoga puta opredelili smo se da na radionici budu učenici koji se već dugo bave likovnim stvaralaštvom, a učenici su osnovnih škola viših razreda, i ovoga puta je naš motiv u stvari bio kreativno likovno izražavanje, pošto su to deca koja redovno rade i već neko vreme kroz svoje likovno stvaralaštvo razvijaju svoj lični senzibilitet i prosto neguju kvalitetan crtež i sliku. Malo manje je zastupljeno vajarstvo. Mislim da je pre svega razlog težina tehnike i zahtevi tehnološki za izvođenje vajarskih tehnika, a ovoga puta učenicima smo ponudili da na svoj način, kroz različite poruke, pokušaju da prenesu publici neku svoju misao ili stav o tome kako oni danas doživljavaju svet koji ih okružuje, koji ih vodi kroz detinjstvo, i na koji način se to oni snalaze u svom razvoju, kako su odabrali da odrastaju i šta je njima cilj tokom školovanja, koje osobine razvijaju, na koji način uče, na koji način komuniciraju, na koji način istražuju svet oko sebe. Čini mi se da ste i povezali i kulturu čitanja sa ovom likovnom radionicom. Jeste, u pitanju je baš izražavanje misli. Za misao se uvek vezuje linija. Ovde deca interpretiraju tekst i koriste tekst kao uzorak, takođe koriste različite crteže umetnika kao citate, i u formi crteža i kombinovanoj tehnici crteža i kolaža pokušavaju da pronađu neko rešenje za svoju poruku. U okviru projekta Dečiji kutak, Narodna biblioteka je sprovela i akciju besplatnog učlanjenja učenika prvih razreda osnovnih škola u biblioteku. Svih 118 učenika sa teritorije cele opštine je učlanjeno. Moje ime je Žarko Kišanski, zaposlen sam kao pravnik u ustanovi duži niz godina i u saradnji sa lekarima ove ustanove predstavljam vezu između prava i medicine. Želeo bih da se zahvalim svima na prisustvu. Drago mi je da je današnja tema probudila veliko interesovanje. Danas su sa nama predstavnici svih psihijatrijskih ustanova u državi, Zavodi za izvršenje krivičnih sankcija. Profesor dr. Ivan Milić je ispred Pravnog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu, predsednik Udruženja pravnika Srbije profesor dr. Nebojša Šarkić. Današnji skup je međunarodnog karaktera, naš uvaženi gost je ministar pravde kantona 10 federacije Aleksandar Rodić i viši referent u ministarstvu Tamara Milanović. Našem pozivu se odazvao i pomoćnik ministra zdravlja u Vladi Republike Srbije Dragoljub Pavlović.
U planu nam je da ovaj skup u našoj ustanovi postane tradicija i da svake godine u oktobru mesecu budemo domaćini. Sada bih zamolio direktorku naše ustanove, doktorku Jelenu Đokić, da se obrati skupu. Hvala vam. Poštovani predstavnici Ministarstva Republike Srbije i Republike Srpske, poštovani profesori, sudije i tužioci, dragi kolege, želim vam dobrodošlicu u specijalnu bolnicu za psihijatrijske bolesti u Vršcu. Povod današnjeg skupa je upoznavanje, razmena iskustva, dobre prakse i problema sa kojim se susrećemo u svakodnevnom radu. Okupila nas je zajednička tema koja povezuje medicinu i pravo, te vas sa pravom mogu sve ovde nazvati kolegama. Veliko mi je zadovoljstvo što će se danas u specijalnoj bolnici u Vršcu održati stručni skup pod nazivom Pravo i medicina između teorije i prakse. Trudit ćemo se da budemo dobri domaćini. A sada bih dala reč doktoru Dragoljubu Paunoviću, pomoćniku ministra zdravlja za inspekcijske poslove i do skoro upravniku zatvorske bolnice u Beogradu. Hvala. Dobar dan, drago mi je da se o ovoj temi raspravlja i da ste se skupili u ovakvom broju. Imam zadovoljstvo i čast da vas pozdravim u ime Ministarstva zdravlja Republike Srbije, ministra Zlatibora Lončara i u svoje lično ime. Ono zbog čega sam ja ovde je zato što sam se u dugom nizu godina, iako nisam psihijatar, ali mislim da sam se dug niz godina bavio problemima koji ova zemlja ima u rešavanju foreznike i pacijenata kojima je potrebna ta pomoć. Mislim da je ono što nedostaje, to je neki sklad između različitih profesija, između mnogih ministarstava u državi i ostali, i mi smo svi sada zatrpani tim pacijentima sa kojima ne znamo šta dalje raditi. Ja ću zaista pokušati da vam u najkraćem, u nekoliko rečenica kažem, a imao sam prilike da obiđem mnoge zemlje u Evropi, da vidim kako to izgleda u drugim mestima, u drugim zemljama, i mislim da način na koji mi radimo nije dobar. I to će nam se sve više i više vraćati, zato što mi nemamo od početka do kraja života tog pacijenta adekvatan tretman tih lica, adekvatan prihvat i zbrinjavanje. Ono što vi svi bolje znate od mene, jer ste psihijatri, psihijatrijske bolesti su neizlečive. Znači, vi ako jednog pacijenta stavite u situaciju da mu date meru i posle toga ne znate šta s njim, a velika većina ne zna šta s njim, ako vam dođe neko ko je veštačen za 5 minuta ispred tužilaštva pa dobio meru, ako vam dođu retardacije za koje posle nemate izlaz u ustanove socijalne zaštite i prihvate porodica, vi ste u velikom problemu. Ta lica su uglavnom zaglavljena u zatvorskoj bolnici. Ako vam ja kažem u zatvorskoj bolnici, sedi, a to doktorka Olivera, koja je sad upravnik bolnice, zna lica koja su tu po 30-ak godina. Imamo lice koje od 93. godine se nalazi na meri lečenja sa delom da je zapalio svoju štalu. I ne može da izađe zato što nema gde da izađe. Nema prihode, nema ništa. I kada vam onda dođe CPT, onda vam on to proglasi za torturu. Ne može da veruje da neko sedi 30-40 godina zato što nema zbrinjavanja. To je nemoguća misija. Ako vam kažem da u toj bolnici postoji 60-ak i više srednjih i teških retardacija koje su tu, ako vam kažem da tamo postoji lice koje na nivou deteta od 2 godine koje je neko smestio nekim veštačenjem, to je tragedija. To je tragedija za sve nas zajedno, i za doktore, i za pravnike, i za sve. A da ne pričam o materijalnim aspektima toga. Ako vam kažem da je lečenje u jednoj, sad mi je koleginica upravo rekla da je lečenje jedno ovako mesečno 250.000 dinara, a da je lečenje u socijalnoj ustanovi 80, onda možete shvatiti koji je to diskrepanca. A gde je sad komfort tog života, tih ljudi koji su potpuno skranjeni iz društva, koji se više nikada ne mogu integrisati, vratiti i sve to. Tako da, evo, ja ću biti slobodan da vas toliko pozdravim i bit ću vam na usluzi danas. Pitajte me sve što budete hteli i mogli. Video sam mnogi sisteme, mnogo mi se svidio sistem u Irskoj, koji su to mnogo dobro rešili, ali neću da vam sad oduzimam vreme, ovom pozdravom možemo u toku diskusije da se vratimo na to. Čisto da vam predočim kako to u Austriji, kako u Nemačkoj, kako u Irskoj, u Španiji. Tako da pokušamo da napravimo neki modus. Ali ono što morate vi odavde, morate imati inicijativu
prema ministarstvima i zdravlja i pravde, da se naročito pravde, da se počne razrešava taj čvor. Ako vam kažem da oko 350 ljudi u ovoj zemlji može da izrekne meru, ne moraju da budu veštaci, da mogu da budu stari 90 godina, da mogu da budu i dementi, da već ne pričamo o njihovom psihičkom stavu, onda je to veliki, veliki problem. A vi kad nekom stavite, date meru, vi ste njemu stavili pečat i on je više, niko od vas ne može čoveku koji je na meri, kako god je došao da kaže, e sad, on nije bio mera, vi ne možete se vratiti unazad da veštačite. Za sudove, oni imaju stručni nalaz lekara, on neće se baviti strukom, vi ste u problemu. Socijalne ustanove su zatvorene za prijem jer nema novca i to je veliki, veliki problem koji moramo svi zajedno pokušati da rešimo na neki način. Evo, ja vas pozdravljam i stojim vam na usluzi. Hvala. Evo, sedma godina u Vršcu, a prvi put u studiju televizije LAV, naš župnik Alen Palatinuš. Tako je. To je u stvari Alen Palatinus. Pa po pravilu je Palatinus prezime je staro prezime, to jest nekada u vreme kralja prvog mađarskog, ugarskog kralja Ištvana je bio Palatinus je čin. Jednostavno, ali posle to prešlo na prezime, ali latinski Palatinus, ali se govori kao Palatinuš u Srbiji. Ali kad odete van granice u Mađarsku, onda je još uvek Palatinus. Dakle, vi to po Vukovom rečniku. Da, tako možemo i tako reći. Dobrodošli. Hvala lepo i hvala na pozivu. Ono što želim da pričam danas sa vama jeste cela situacija kad je u pitanju i katolička crkva u Srbiji i naša župa, jel tako? Tako župa je. Svetog Gearda, a ne samo to, mi smo delovi Zrenjaninske biskupije. Tako je. Prvenstveno u Banatu cijela crkva pripada Zrenjaninskoj biskupiji. To uvek kažem i deci da je prvi sveštenik jedne biskupije je sam biskup. Sadašnji Mirko Štefković, koji je izabran ove godine i je zaređen u junu. Ali pošto sam biskup ili srpske rečeno vladika ne može biti prisutan na svakoj župi u istom trenutku, imenuje svoje svećenike ili sveštenike koji šalje da umjesto njega deluju na određenim župama u celoj biskupiji. Tako sam ja došao, eto, ovdje u Vršac pre 7 godina. Ali mi smo jaka župa? Zavisi u kom smislu. Kad su u pitanju vernici, naravno, to je nešto što je prioritet. Tako je. Pa mogu reći da smo jedan od najjačih župa u Južnom Banatu, sad možda i sa najviše ljudi. Zadnje, kad smo brojali stanovništvo, oko 1000 katolika postoji u Vršcu. Kad je bio taj posljednji popis? Popis je bio ove godine u januaru, je li tako? Ako se ne varam, ili prošle godine. Pa zato i pitam, ne mogu da se... Tu smo negde, da. I onda je bilo, znači, cijela opština Vršac ima 1500 katolika. To su uglavnom Mađari, Česi, jako malo Hrvata, a od toga... Ima i Slovaka. Slovaka ima u Južnom Banatu, ali Slovaci nisu katolici, nego su evangelisti. Evangelisti, aha, oni da. Pripadaju u to. Postoji grupa Slovaka u Bačkoj koji su katolici. E, pa zato i pitam. Da, ali da. U Banatu su oni uglavnom evangelističke veroispovesti. Aha. Tako da možemo reći da do 1000 ljudi možemo brojati ovdje u našem gradu Vršcu koji su katolici. Da, pripadaju... Hoćemo da krenemo od nogu ili od glave? Kako vi kad kažete. Kad je u pitanju da krenemo mi od toga da je nekadašnji biskup Zrenjaninski, Ladislav Nemet, odnedavno ne samo nadbiskup, nego i kardinal. Tako je, i on će 8. decembra, čini mi se, biti ustoličen na to presto. Uglavnom, čim se oni imenuju kardinalima, oni su već kardinali. Njih u stvari imenuje papa. Tako je, znači kardinale na celom svetu sam papa imenuje i sa imenovanjem oni postaju kardinali. Svaki red sveštenstva se zaređuje kao svećenik, na primjer ja sam bio zaređen, sveštenik, kad neko postane biskup, isto ima ređenje za biskupstvo, a postati kardinal ne ide sa ređenjem. To vam možemo reći kao neki čin u vojsci, najveći čin pred posle papom. Pape. Da, tako je, koje može čovjek kao sveštenik
dobiti. Upravo je evo, u istoriji posle Velike Jugoslavije, znači Srbija nije imala ni jednom kardinala, sada su, eto, papa imenovao nadbiskupa Ladislava Nemeta za prvog kardinala Srbije. Da, on je u stvari na mestu nadbiskupa Beogradskog zamenio Stanislava Hočevara. Tako je. Stanislav Hočevar je bio nadbiskup 20 i kusur godina. I... Je li to najduže? Pazite, oni mogu biti do 75. godine. Aha. Znači, biskup i nadbiskup imaju svoju starosnu granicu. I on je kada... u stvari otišao u zasluženu penziju. Tako je. Kada napune 75 godina, onda su oni dužni da pošalju papi svoje pismo u kojoj moli papu da papa izabere novog nadbiskupa zbog njihovih starosnih godina. Papa može da zamoli, ako još možda godinu, dve da još ostanu, ako još nije u postupku za postupak za izabranje novog nadbiskupa, ako je tako, onda odlaze odmah, ako nije, onda sačekaju. Ali, kažem, do 75. godine moraju predati svoje biskupstvo. I onda se bira najstariji ili ne. Na koji način se bira? To je jako interesantno. Isto i kod biskupa i kod nadbiskupa, da u svakoj državi postoji nuncijatura. U toj nuncijaturi je, nuncijatura je veza između Srbije i Vatikana. I u nuncijaturi postoji jedan biskup koji nije ni iz ove države, nego može doći ili iz Italije ili potpuno treće države, koji je zadužen da tu političku vezu između Vatikana kao same države i države Srbije održava. I kada, na primjer, se isprazni stolica biskupa smrću ili je napunio 75 godina, onda se počinje potražnja novog biskupa u tajnosti. Bilo koji sveštenik u ovoj državi koji je katoličke veroispovesti će dobiti, neće nego može dobiti tajnovito pismo u koje prvi put pita nunci: sine moj, koga ti predlažeš za novog, na primjer, zrenjaninskog biskupa? I onda ja mogu napisati tri imena i da napišem osobine tog čoveka, zašto ja mislim da je on dobar za budućeg biskupa. I prođe vrijeme i mogu dobiti sasvim treće pismo sa drugim imenima sveštenika, gdje traži nunci da ja dam svoje mišljenje. Se opredelite u stvari, da. Da, po meni ko je taj koji ima najviše pozitivnih osobnosti da vodi jednu biskupiju. I može me poslušati, a i ne mora. Da. I onda svi tih puno sveštenika koje budu na kraju samo tri, koji imaju najviše glasova ili pozitivnih osobina, nunce šalje papi. I papa dobije tri imenovana sveštenika, pročita njihovu biografiju i može reći da je želim da ovaj bude i da kaže ne sviđa mi se, molim vas napravite novi krug. Mislim da to se jako retko dešava i da se to izabere već u prvom krugu kod pape. Više krugova padaju, znači, kad se bira u državi, jer nije baš lako naći adekvatnog čovjeka. Gledaj, došlo je vrijeme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Gledaju Lala i Sosa televizor, kad će Sosa? I ju, opet seks na ovaj televizor! Soso, idi u materinu, uzmi druge naočare da vidiš da to je dan Bradonja jede bananu. Gledaj, došlo je vrijeme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Thank you.
Ovo je ko ikebana. Ba ikebana, boga mi. Dobro, lepo vam je. Živo, šta piješ to? Drogu neku snogu? Nije. A? Coca-Cola. Coca-Cola, dobro. Onaj Ulmanin je došao sad na svoju teritoriju. Ko? Ulmanin, ovaj vaš. A, da, da, ovaj, svi ga poznaje. Svi, znaju ga. Svi ga poznaje, pa da. Dobro. Živo, ti si u stvari živa legenda. Šta da radiš? Pa, Janika Balaš je davno preminuo. Eto, ja sam jedini ostao te stare garde, garde. Što kaže, iskoristite ljudi dok sam ja još uvijek tu. Dobro, ali si ti učio ili si samouk? Ne, ne, pa imao sam ja učitelj. Čak sam imao jedan čas kod Janike Balaš. Stvarno? Da. A to je velika stvar, to je overa diplome. I to tako. Pre neko što će preminuti 10 dana bio kod njega u stanu i dogovarali smo se nešto i on mi pokazao neke prolaze i on kaže sljedeći put kad dođeš više ćemo da radimo. Kaže, ja ću da skuvam gulaš i on je voleo naravno dede. Kaže, ovaj, i onda ćemo da vežbamo više. A njegova žena iz susjedne sobe kaže, Jani, pa ti znaš da ne smeš da jedeš. Kaže, kad neću, ja ću samo da kuvam. On kuva, a ti ćeš da jedeš i ostali da probaju. Eto vidiš. Dobro, a rano, si... on je sa 62 godine umro. Ali bio je vrhunski, što jest, kaže. Jest. Ko bi rekao, onako i kad ga vidiš, pa kad počne da ga... Ovo... Pa on je od malih nogu učio. Ništa mu nisu dali, ne znam da priču. Nisu mu dali da kofu vode nosi. Da ne bi kvario... Da ne bi kvario prst. Štelung. Da, da. Štelung da. Na prstima. Pa to je u stvari i talenat, jel tako? Talenat i tehnika i sve. A, ne možemo svi kaže, isto da radimo. Šta ima novo kod vas? Ništa. Idemo od mesta do mesta, sad da. Su svuda... Pa dobro, sad i su uskoro i Vino Fest. I Vino Fest, vidi vas. Da. Živo, sve najbolje, sve će put za Pančevo. Također, također. Prijatno. Prošli život svoj. Ne, nisam ja bio pravi poslastičar. Ja sam silom prilike postao to. Pa, pekao sam oblatu u Plandišnju i tako dalje. 59. Ali, godine te došlo oblate. Da. Idete? Ne, mora da ustavim. A, o, malo se, ovaj, šta je, usko? Mokra, mokra. Mokra je malo. Nije. Ja sam zalivo. Zalivo nam je. Prenimo da. To sebe. Da brže ustanemo. Ne, ne, zalivo sam cveće, pa nisam obrez. I onda šta, a šta su oblande? Oblande su sastav normalno brašna i vode, ali se tu dodaje soda bihrbona. Mm-hmm. Jer, pa ispada ko keks. Da, dopeče se na visokoj temperaturi. Ja i sad imam gore 3 mašine. 3? Ali mi se, 3 one prese. Za oblande? Da, oblande, ali nikad nisam i ozio da treba znači, tu verna. Znači, mogu bi da budeš proizvodnjač oblande? Pomogu se pečem, ali ne se... I kod tebe ne bi bilo promašaj, ili tako? Ne. Sve bi to ne, bilo onako majstorski. Što da ne. Mi 3 brata smo pekli oblat, ona 2 starija, jači. Oblat ne kažu lale, ovi domaci. Da, oblande, oblande su zvanično. Oblande, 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 da. A oblat ne kaže narod. Ne. A ja sam zbog toga došao u čokoladu da pečemo oblande. Ja sam pekao stvarno? Te, da. A i čokolada je proizvodila oblande? Jeste. Bila je mašina koja je bila slično našoj redni od 8 komada. Međutim, posle su kupili, kad sam došao iz armije, kupili su ona što se obrće ručno pa ide u krug. E, posle u keksari se to prebacilo na normalno da peče na plin i tako dalje. Na plin? Da. Ima a dobro, sve. A tu isto postoje modle neke, ili tako? Da, ima. Što prave one u keksari je nešto već malo više, ovo je bilo, tehnologija otišla dalje, tako jednostavnije. Sama sve izbacuje putem, ne znam, tamo, ventilatora i 300 čuda i tako. Eto, to je a ta... bombone? Jer i one, to je isto bombone ima speti, već je taj vakum aparati koji mi zovemo vakum aparat. Dobro, ima koji... bombona raznih, ili tako? Da. Ima
I onih svilene. E, svilene su koje se izlače, ono, vazduh dođu unutra. A ti, mi smo... I znate te svilene danas? Da, kako da ne. Ovi što po grožđebalu dolaze da. I prodaju ovo, ono. Pa pravile se cigarete od toga, znaš kako, ovaj, recimo... Cigarete bombone. Da, recimo, ovaj, na jednom klinu, onako kao čiviluk, dođe ti iza Rlim, i ti tu zakačeš onaj vrelu masu i vučeš sa rukavicama, znaš, i onda kako je vučeš, prebacuješ i tako dalje, ona unutra dobija vazduh i beli. A obaška farbana bombona, crtaš ovako, znaš, po onoj bomboni koji se izvuko, onda se uvija, čim tako zmija. Bojama, ne, meteš boje, razne boje, hoćeš boju jedeti, dobijaš cigare ili šta znam, izvodiš šta hoćeš. Kao oni staklari kad se igraju sa staklom. A valjda, to je nešto slično, da. I onda izlačiš, to je debelo sloj, ti ga izlačiš kao zmijoliki oblik koji hoćeš tanje dok je vruća, seckaš, e posle kad se oladi gotovo mučak, pa to nema. Dobro, ali možda i figure brzo, da praviš i što? Figure se i lile i pravile petlići obično na čačkalicu, to je bilo interesantno. Inače, bilo je, recimo, pištaljke, lulice... To pištaljke od bombona, lulice... Da, pištaljka, sviraš na njoj. Da, jesu, to su imali modle, znaš... I onda ti se istopi ustima. Sipaš unutra masu, vrelu, jel tako, to ona je tečna, obrneš napak, ona se iscedi, ima jedna prečkica koju probuši sa iglom i sviraš. Recimo, ili lulica i šta znam, to je bilo ali figure. To je išlo, petlići, ovo, ono i tako dalje. A znači ta masa za te bombone svilene... Da, ona je onda vruća, vrela. Je vruća i... E, pa naša je bila tečnija, mislim, a, dobro, i ova u čokoladi, ona je bila malo gušća, ali nije se pravile tako figure, nego se lilo onako. E sad, a šta je obična bombona? Ili kako se obična bombona ili neobična bombona štantuje puni? Se. E, a ona... ovo kako se puni? Koje... Pazi, imaš valcne koje obrću tu masu, da. Tu je, mislim, debelo, onako bacaš parčiće velike vrele i to je sve vruće, to greje se unutra ta vasna da se ne oladi. Onda je ona radnica vukla tu masu, zmijoliki oblik, onda one galizere ovako idu i onda oni prave tu zmijoliki oblik koji upada u, tamo u tu koju formiraš bombone. Imali smo forme za ljute bombone, šta je, da? Da, da. Onda, od čega su one ljute? Pa od, imaš eukaliptus, imaš nane, imaš ovo, imaš to arome koje se dodaje, boje isto bilo bez zelene i tako dalje. E onda to ide na onaj žici koja se hladila i upada tamo gdje radnik opet pakuje i to je. Ništa naročito, ali opet treba znati. A ništa naročito, ali treba znati. Da, treba, ja zato hoću da otkrijemo tu tajnu pravljenja kao, bombona. I, kao zidar kad radi pevuški i malteriše, a ti gledaš i počeš i isprskaš oči, rekli. Da, ne možeš, ne možeš da ga imitiraš, baš tako. Mile davne, usno mene, prošli život svoj,